Izuzetno zanimljivo je na platovu ispred Doma kulture i u samom domu bilo i završnog dana festivala Zelena dolina. Poslednji dan je čini se bio i najposećeniji, a prvi naši sugrađani su počeli da pristižu već ispred podneva. Bilo je kao i prethodnih dva dana za svakog ponešta, od predavanja, projekcije filmova do zabavnih sadržaja za najmlađe. U velikoj sali Doma kulture je prikazan film o biciklisti Stefanu Lukiću, Loki u maloj, predavanje o neophodnosti veština u društvu održao osnivač i predsednik kluba ekstremnih sportova Armadillo, Petar Šunderić. Mi smo pripremili jednu kratku, da kažem, prezentaciju koja govori o mogućnostima našeg kraja, kojim sportovima do duše možemo da se bavimo i šta smo mi do sad uradili i u kom pravcu bi smo dalje nastavili da se krećemo. Za one koji vole dobar zvuk, na meniju je bila DJ radionica koju je organizovao Marko Matović, popularni DJ Šukiju. Mi smo ovde u principu ispred Pravdat kluba, koji postoji već 14 godina i imamo zadnjih 4-5 godina imamo škole DJ-eva i zato smo danas ovde na trgu da podržimo festival Zelena dolina, festival koji je za mlade. Nešto dalje od Doma kulture još uživanje u muzici. U sali Reuma centra u ulici Episkopa Nikifora Maksimovića u predivnim zvucima su uživali naši najmlađi sugrađani, koji su tek nedavno došli na svet, a sve u organizaciji udruženja Artiš Lab. Mi smo za danas pripremili i održali dva koncerta za decu uzrasta od 0 do 6 godina. Prvo za bebe od 0 do 3 godine i posle od 4 do 6. Dobro, jeste nam koliko u stvari bitna muzika za taj uzrast decu? Jako je važno da deca budu izložena kvalitetnom sadržaju, pa bilo šta da je u pitanju, u ovom slučaju konkretno i muzika, važno je da se uz nju sprovode različite aktivnosti, da ona bude kvalitetna i da se to gaji u okviru porodice. Juče su priliku da uživaju imali i ljubitelji baleta, jer je u velikoj sali Doma kulture nastupio baletski studio Adagio. Želim da kažem u ime celog baletskog studija i cele baletske škole da nam je veoma drago što smo deo ove manifestacije. Pripremili smo jako zanimljive koreografije, pre svega i klasičan balet, ali tu je i modern. Sve ono što ćemo izvesti na našem godišnjem koncertu koji je u sredu 7. juna, tako da mislimo da će biti veoma uspešno. I dok su neki uživali u baletu, ispred Doma kulture je bilo izuzetno živo. Mališane je zabavljala animatorka Tanja, poznata kao Tanđa Naranđa. Pozvani smo ovde, zahvaljujemo se ovom prilikom našim sjajnim domaćinima, festivalu i udruženju Zelena dolina, koji je organizovao ovako jedan lep doživljaj za decu i za velike. I zahvaljujemo se takođe i obrazovnom centru Mozaiku, koji je svojim sugrađanima, malim i velikim, poklonio veliko iznenađenje, jednu lepu predstavu za decu koja se zove Drugarstvo bez mane, i naravno animaciju i žurku za sve klince i oni koji se tako osjećaju. I dok su uživali u igri sa Tanđom Naranđom i očekivali početak predstave, red je bio da se malo i zaslade. Za to se pobrinulo preduzeće Makrobela iz Čačka. Prvo bih zahvalio neprofitnoj organizaciji Zelena dolina što nas je pozvala da učestvujemo na ovoj manifestaciji i da se zahvalim što su u nama prepoznali kvalitet i prepoznali naše kvalitetne proizvode, a sada smo za najmlađe pripremili neke kolačiće, to je neki brend Mama voli bebu koji je tek sad aktuelan i nešto najnovije na našem tržištu, tako da od malena želimo deci da pokažemo kvalitetne proizvode. A kakva bi to igra bila bez igračaka? Za one najmlađe slagalice, a za malo starije čovečine ljutise, sve zahvaljujući firmi Jamak Sem. Pripremili smo takmičenja sa našim Pino igračkama. Za najstariju decu tu je igra Ne ljuti se čoveče, za malo mlađu su naše drvene kocke, a za najmlađe su najjednostavnije slagalice. Reci nam kako vam se sviđa ovaj festival, kakvi su vaši utisci? Pa s obzirom da je prva godina, mislim da je jako lepo. Očekivali smo iskreno malo veću posjećenost, malo više zainteresovanih, ali je super. Naravno, sve zasluge za ova tri divna dana idu na račun organizatora, nevladine organizacije Zelena dolina, na čijem je čelu naš sugrađanin Lazar Kovač.